Ja ne podnosim Dragana Stojkovića. Eto, priznao sam vam. Znam da su me mnogi od vas ranije optuživali da sam hejter, da ga mrzim, što je zaista daleko od istine. Ne mrzim ga jer smatram da je mržnja jedna jaka reč i veoma jaka emocija, ali da je kod mene prokockao i neki poslednji atom dobre volje, da se tako izrazim, jeste. I pre nego što kažete ko si ti, ko si tako da misliš o Pixiju, da li ti misliš da Pixija briga šta ti imaš da kažeš, fair, to je istina. Pixija nije briga šta imam da kažem i šta mislim, Pixija nije briga šta misle drugi mediji, Pixija nije briga šta misle navijači, funkcioneri, fudbaleri, sadašnji i bivši. Pixija zanima samo svoje mišljenje i možda i mišljenje još jednog čoveka koji ga očigledno i dalje drži na ovaj klub. Ranije sam se trudio da mu progledam kroz prste, iako je bilo znakova, mnogo znakova, prvenstveno zato što je naša fudbalska legenda i zato što sam ja porastao na pričama o Pixiju, legendi Zvezde, Jugoslavije, Srbije, najveći srpski talenat, naš Maradona i tako dalje. I naravno, kvalifikacija za Katar i one pobede u Lisabonu. Ali Pixi već 3 godine postaje sve gori i gori, sve bahatiji i bahatiji i onda ti njegovi fudbalski uspesi ili neuspesi prelaze u drugi plan u odnosu na njegovo ponašanje i njegovo ophođenje. Vidite, u poslednjih godinu dana sam bio na većem broju njegovih konferencija i iz ličnog iskustva vam kažem da je situacija sve lošija i lošija. Ne govori smisleno, bezobrazan je, ne poštuje novinare, ne pokazuje nikakve manire, što bi čovek u njegovim godinama kao prvo, ime koje on zaista jeste i ultimativno selektor državne fudbalske reprezentacije, dakle neko koga svi građani ove zemlje plaćaju iz našeg džepa, iz našeg budžeta i to plaćaju veoma dobro, samim time imamo i pravo i trebali bi da ga komentarišemo, da ga kritikujemo ako treba, a treba, on te manire ne posjeduje i još manje ih pokazuje. Kažem vam, dugo sam se trudio da te optužbe na moje ime, pod znacima navoda, iskuliram, da ne odgovaram na njih, da dokažem da nije tako, ali posle onoga što se desilo preksinoć, više me apsolutno nije briga šta ko misli. Mislite šta hoćete, ponavljam, ja njega ne mrzim, zato što nemam razloga da ga mrzim, nije toliko negativno uticao na moj život i život mog bližeg okruženja, da bi ga mrzeo, ali da ne mogu da ga podnesem, da ne mogu da ga smislim više kao pojavu, to je apsolutna istina. Danas ćemo proći tu sada već čuvenu konferenciju i ići pitanje po pitanje i dati neki svoj komentar kao što sam bio i najavio. Selektore, mučno veče za sve navijače i verujem i za vas. Navijači su skandirali Pixi odlazi. Vaš komentar i da li ćete poslušati. Što se toga tiče, ljudi imaju pravo na svoje mišljenje. Imaju pravo da iskažu svoje nezadovoljstvo. Kao što sam ja nezadovoljan porazom, oni su igrom i porazom. To je normalno, to je moj komentar. Navijači ovo govore pa praktično već 3 godine. Evo, od Katara su se pojavili prvi glasovi, prvi uzvici, prvi komentari. Međutim, kroz vreme je ta brojka rasla i enormno rasla. I mislim da je eksplodirala, to je doživjela svoj vrhunac u utorak nakon onog debakla. Ja nisam mogao da pobegnem od komentara ljudi koji nebitno da li prate reprezentaciju, da li im je to posao, da li prate našu fudbalsku reprezentaciju samo kad igramo na svetskom prvenstvu, evropskom prvenstvu ili nekim bitnim utakmicama, ili su se random uključili, ali bukvalno nisam pročitao, nisam mogao da nađem ni jedan pozitivan komentar za Dragana Stojkovića. Kada praktično čitava nacija, ne fudbalska javnost, čitava nacija, dakle moja majka je komentarisala, kaže da nešto ne valja, da nisi dobar, da treba da odeš, jer uvijek postoji razlog zašto milioni ljudi smatraju da ne treba da budeš na toj poziciji. Mislim da je tvoja prvenstveno moralna obaveza, a zatim i profesionalna, da to učiniš. Jer kao što sam rekao i u uvodu, selektor fudbalske reprezentacije ili selektor bilo koje druge zemlje svoju platu, svoj novac zarađuje iz budžeta koji mi punimo. Istorijski poraz u Beogradu, kako komentarišete to? Bilo je već 4-1, znate kako, teška utakmica i teška noć. Kada imate protivnika kao što je Engleska, oni su daleko bolji u svim segmentima igre. U brzini, fizici, tehnici, epilog svega bio je poraz i rezultat. Ono što je veoma bitno po mene, jeste da je ovo jedna realnost. Gde smo mi i ko smo mi u odnosu na njih. Nemoćni ste protiv takve ekipe, na kraju krajeva morate naleteti na takvu minu. Pokazalo se da su zasluženo dominirali, postizali golove,
imali crveni karton, pa je bilo ubedljivije. Ničim nismo zaslužili, niti mogli nešto da uradimo. Ovo je jedna teška i gnusna istina u ovom trenutku, da ovo je nažalost naša realnost, ali naša realnost pod Draganom Stojkovićem. Ko je gledao utakmicu, ko generalno prati fudbal, pa čak i ofrlje prati, mogao je da vidi jednu senzacionalnu sliku sa samog starta utakmice. Gde obično vi imate u situaciji kada utakmica počinje, kada se izvodi taj početni udarac, tim koji napada obično odmah, ne obično, uvek odmah istrči neki vid presinga. Dakle, odmah se napadne protivnik, odmah se pokuša sa oduzimanjem lopte, čisto da pokažete da ste tu, da hoćete da pobedite, da želite, da se borite i slično. Ono što sam ja video sinoć je bio jedan presedan. Odgledao sam hiljade i hiljade i hiljade utakmica u svom životu. Ne mogu da se setim jedne instance, a gledao sam utakmice kao što su Španija Tahiti, na primer, 2013. na bivšem kupu konfederacija, i mnoge neke druge utakmice da je razlika između dva tima bila enormna. Mnogo veća nego između Engleske i Srbije. Gde je takođe slabiji tim uradio ono što je prirodno. Mi da se okupimo sada, da napravimo dva tima, da jedan bude toliko superiorniji odnosno na drugi. Taj drugi će od samog starta napasti, krenuti da trči, podbosti, ubosti, šutnuti, šta god. Samo da pokaže da su tu, da imaju želju, da će se boriti. Naši su se odmah praktično povukli pozadi. Dakle, Englezi su uzeli loptu, naši nisu napali, nisu pokušali da je preotmu, nego su se povukli unazad. I to je sva istina utakmice koje se odigrala utorak. Kao što možete da vidite, ja generalno volim da editujem videoklipove. Volim da secnem. Ne samo zbog toga što znam da kako vreme odmiče, mlađa populacija, pažnja im je sve manja, pa mora da postoje ti rezovi, ti katovi, kako bi ih malo trgnuli. Već zato što ne volim da imam te pauze. Ne volim da ponavljam reč, ne volim da gubim ni sekundu u svojim mislima, nego želim da dobijete finalni produkt. Da ne čekate da čujete da, ona i slično. Ali ovog puta sam odlučio da to ne bude tako. Dakle, kao da radim live, što je bio slučaj ranije, ovih dana sam dosta razmišljao, možda te live-ove i vratim. Jer iskreno lakše mi je. Ali vidjet ćemo. Predugačku digresiju sam napravio. Hoću da se vratim na ovo što je Dragan Stojković rekao, a to je da jeste ovo bila preteška, možda i najteža noć u istoriji naše reprezentacije, pogotovo rezultatski govoreći, jer niko nas u istoriji na domaćem terenu nije dobio ovolikom razlikom, a čak i ta razlika nije najbitnija. Najbitnije je ovo što sam vam rekao, gde smo mi bili ponizni praktično, poraženi od samog starta. A glavni krivac za to je uvek selektor ili trener, ako se radi o klupskom fudbalu. Uvek! Jer si ti taj koji prvo prezentuje taktiku, koji bodri, motri na igrače, govori im šta kako da rade. I kad vidite ovako neku scenu, znate da nešto ne valja. Engleska je naravno bila bolja u svim segmentima, oni jesu bolja selekcija od nas, čak i s ovim oslabljenim timom. Podsjetit ću vas, 7, ja mislim, igrača, prvotimaca, koji je izašlo na teren u Gelsenkirchenu prošle godine, sada nije igralo. Tako da možemo da kažemo da su nas Englezi dobili pa praktično sa nekim svojim drugim timom. I ne dobili. Uništili. I ja ultimativno ne mislim da je ovo naša realnost. Naša realnost nije da gubimo 5-0 od Engleske ili od Španije ili od koga god. Srbija ne bi trebala da gubi. Desi se taj poraz. Desi se Real Madrid da izgubi 4-0, 5-0. Desi se Barceloni, desi se Bayernu, desi se, ne mogu sad se setim da li se desi Španiji i Engleskoj, kome god verovatno se dešavalo. Sad stvarno, neću da gubim vreme da proveravam, ali desilo se sigurno. Ali to je to, desi se. I opet, igra ume da pokaže da rezultat nije jedino što je bilo bitno. Mi svojom igrom, ne samo utorak, ne samo ni u septembru, jer mnogi su se zapitali posle Letonije šta će biti protiv Engleske.
Ako smo onako odigrali protiv Letonije, gde smo ih jedva pobedili, gde nas je stativa spasila u 92. minutu, gde smo mogli iz Rige da se vratimo sa nerešenim rezultatom, šta smo onda mogli da očekujemo protiv Engleske? A ta igra nije počela ni u septembru. Ta igra traje od ispadanja sa eura prošle godine. Možda i pre eura. Možda i tokom eura. Jer ako pogledamo i na euru, mi smo dali 1 gol u 3 utakmice. 1 gol u 3 utakmice. Ok, odbrana je bila dobra, kao što je bila dobra i u Ligi nacija, ali napad je praktično bio nepostojeći. Kreacije nema. Šansi nema praktično. Sve se nekako na mišiće radi. Sve se nekako na individualni kvalitet. A to je bio jedan razlog zašto smo, eto, na primjer, dobili Švajcarsku u Ligi nacija ili Austriju izbacili u baražu, plus naravno enormna doza sreće. Ali pričat ćemo malo kasnije o tome kad budu adekvatnija pitanja bila. Može da se desi. Znate šta je mene najviše plašilo? To je ta fizička pripremljenost naših igrača. Igrači nisu u takmičarskoj formi. Englezi su daleko kvalitetniji tim na individualnom nivou. Oni su u jednom takmičenju iz srede na subotu. Igraju teške i zahtevne utakmice, a ja vidim moje igrače, mi ne možemo da pariramo. Protivnik igra bolje, može da igra bolje, ali u tom fizičkom smislu mi smo neki nivo ispod toga. Realno mi teško pada ovaj poraz. Kogod je u pitanju, ali realnost govori nešto drugo. Da li možemo da budemo realni? Teško. Smatram da mi ne pripadamo ovoj grupi timova, uključujući njih, Španiju, Nemačku, Francusku. Jednostavno je to tako. Ovaj poraz, koliko god težak bio, došao je u pravo vreme. Zbog čega? Zbog toga da se probudimo i da u oktobru ozbiljnije shvatimo i budemo ozbiljniji u sav respekt prema onoj ekipi Engleske. Da napomenem i ovo. Kada su krenule kvalifikacije, mi smo realno znali da je naš rival Albanija za drugo mesto. Engleska je apsolutni favorit u našoj grupi. Koliko god da neko nije verovao, mislim da nije bio u pravu. Oni su jedna totalno druga dimenzija fudbala. Naš cilj je isti, a to je da pobeđujemo druge utakmice i sakupimo što više bodova i dođemo do drugog mesta. To će biti realna slika našeg fudbala. Generalno, ovde je u pravu, jer kada su sačekajte da završim. Jer kada su počele kvalifikacije, kada su izvučene grupe, realno je bilo da se mi borimo za to drugo mesto i da izborimo to drugo mesto. Postojala je naravno uvek ta nada da možda i možemo sa Engleskom, prvenstveno zato što ako pogledate naše plasmane na mundijale u 21. veku, ako smo se plasirali na mundijal, uvek smo išli direktno. I čak 3 od 4 učešća u tim kvalifikacijama smo završili iznad rivala, kako god hoćete. Najvećeg rivala. Dakle, 2006. Španija, 2010. Francuska i 2022. Portugalija. Dakle, to su bile ekipe iz prvog šešira, to su bile fudbalske vele sile, to su bile ekipe koje su trebale da budu na prvom mestu. I zbog toga i u ovom slučaju ta nada. Plus što Englezi u ovim kvalifikacijama nisu igrali uopšte dobro, o tome smo već pričali. Dakle, i Tuchel je bio pljuvan i kritikovan, nepoverenje je bilo enormno i od strane medija i od strane navijača. Kao što ste videli, kao što već znate, Andori su u 2 meča, u 2 utakmice dali samo 3 gola. Dobili ih na strani 1-0, a na Wembleyu bilo 2-0, 3 dana pred utakmicu sa Srbijom. I onda dođe neko i kaže da je realnost našeg fudbala, da smo mi toliko ispod te Engleske, koja je, kažem vam, Andori u 2 utakmice dala 3 gola, Albaniji dala samo 2 gola kući i Letoniji dala 3 gola na Wembleyu. Ako se vodimo Pixijevom matematikom, ako se vodimo Pixijevim pristupom, to znači da smo mi onda na nivou tih selekcija ili čak ispod, što nije istina. Ja razumem da su Englezi bili motivisaniji sada, jer opet najteži rival, najteža utakmica u grupi, plus sve to što sam naveo, nepoverenje, želja za dokazivanjem, šta ja znam, u kombinaciji sa našom očajnom igrom, pa time i igra na samoj utakmici i ultimativno rezultat, ali ja ne mogu da se složim ovde sa Draganom Stojkovićem ako malo otpakujemo to što je on rekao. Imali ste ideju sa postavom, istamburali ste ekipu, Vlahović je delovao odsečen. Imali ste ideju šta ste hteli da menjate u drugom poluvremenu. Pričao sam o fizičkoj spremi koja je tako kakva jeste. Posle Rigije i onog meča morate da menjate nešto. Englezi su imali 4 izmene u odnosu na prethodnu utakmicu što se tiče njihovog sastava. Promenili su 4 igrača. Ta promena kod njih se ne vidi. Ušli su bolji nego što su prethodni bili. Nema tu greške. Kogod da uđe sa klube.
To su vrhunski igrači koji prave razliku na terenu. Ideja? Da, mi znamo da Mitrović ne igra 3 meseca, da Luka Jović takođe kuburi sa minutažom. Onda negde pokušate da napravite neki balans u ekipi, znate da su individualno jako dobra ekipa, da će držati loptu i imati posed. Onda ideja kao ideja bila je da na defanzivnoj liniji igračima u sredini terena olakša da premoći Engleza koje će doći i znali smo da će doći. Te pozicije su zauzeli Nedeljković i Birmančević, onda računate da ćete doći do neke šanse, prilike da iz kontra reagujete i da probijete tu zadnju liniju. Oni su daleko kvalitetniji tim od nas, mnogo bolji, da nisu baš tako dozvoljavali tu mogućnost i taj luksuz da im zapretimo. Napravili smo duplu izmenu u drugom poluvremenu, igrali smo ofanzivnije, čak i onaj prvi gol jeftino primjen. Ali ovo da kažem, kakav god sastav da smo izveli, ne bismo se spasili. Sad ja vas da pitam, vi da ste igrač, kako biste nakon ove izjave, kakav god sastav da smo izveli, ne bismo se spasili? Kako biste vi reagovali i kako biste gledali na svog selektora, na svog trenera? Jer ja ne znam da li bi ponovo dao 5% snage i 5% truda za tog čoveka. A kamoli neki znoj, krv i šta već. Dragan Stojković je rekao da kakav god sastav da smo izveli, ne bismo se spasili. Dakle, nije rekao kakav god sastav da smo izveli, Engleska bi i dalje bila favorit, Engleska bi i dalje vrlo verovatno pobedila jer su kvalitetniji tim, što su činjenice, ali ne, on je rekao ne bismo se spasili. I dolazimo do onog dela gde, evo i Dragan Stojković Piksija i mnogi od vas, i meni se nekad dešava, ali trudim se poslednjih godina da to minimiziram, jer ako nešto mrzim kod mene, kod našeg sportskog sektora, našeg sportskog mentaliteta, ova izjava Dragana Stojkovića je primer srpskog sportskog mentaliteta, gde mi ne znamo da nađemo to neko čistilište, taj middle ground, ne znamo da nađemo neku pravu realnost, nego idemo i pravi balans, nego idemo iz krajnosti u krajnosti. Dakle, ili se ložimo da ćemo da osvojimo svetsko prvenstvo, ili da pobedimo Englesku, ili smo toliko loši i ne smemo ni da očekujemo pozitivan rezultat protiv Engleske. Dakle, mi smo drugi, treći ešalon evropskog fudbala, svetskog fudbala, šta god. Mi smo u rangu, Letonije, Andore i Albanije, po rezultatima u ovim kvalifikacijama, golovima, prikazan. Ali ovo, da mi zalazimo u takvu vrstu demagogije, da mi sad uopšte ne valjamo. I vidite, ljudi, realnost našeg fudbala, naše reprezentacije je da mi nismo toliko dobri kao što smo bili u Kataru. O tome sam i ja više puta govorio. Kvalitet naših fudbalera, naših pojedinaca je na nižem nivou. Ovaj sastav je bio veći izazov od Španije. To je taj isti nivo. Ne znam kako smo disciplinovano odigrali. Ili su oni imali loš dan, ne može to stalno da se ponovi, onda bi oni bili na našem mestu, a mi na njihovom. To je realnost, ako neko hoće da razume, ako ne, reći ću još nešto. Ovo je bio komentar na utakmicu sa Španijom, gde opet, kao što sam rekao u prethodnom videu, Dragan Stojković nema nikakvu taktiku. On može da stavi na papiru da to izgleda nekako. Da vi na aplikacijama koje koristite vidite 4, 2, 3, 1 ili šta god. Ili mi na stadionu da dobijemo papir sa zvaničnim sastavima. Ali to svako od vas može da uradi. To smo mi radili kad smo igrali Football Manager sa 10 godina. Da ja kompjuterski na tabli postavim nešto, ali uopšte ne obrazložim igračima čija je koja uloga, ko šta treba da radi, šta ako se ovo desi, šta ako se ono desi i slično. Zato i ovaj komentar, ne znam kako smo disciplinovano odigrali. Ako ti kao selektor ne znaš kako je tvoj tim odigrao dobro ili loše, to znači da ne radiš dobar posao. To znači da ne treba da radiš taj posao. Ili su oni imali loš dan, odnosi se na Špance. Pa jesu imali loš dan po smislu u pogledu realizacije. Jer opet ako se setite sada, pogledajte ponovo tu utakmicu, vidjet ćete da su Španci komotno mogli da nam daju 3-4 gola. Ali je bilo stativa, bilo je velikih promašaja, imali su i mi doduše jedan od strane Jovića, bilo je sjajnih odbrana Rajkovića i tako je na kraju ostalo 0-0. Desi se. Kao što se desilo sada 0-5. To je to iz krajnosti u krajnost. Dakle, ili imate toliko sreće, ili nemate uopšte sreće. Ili protivniku ne ide ništa, ili protivniku ide sve. A to se dešava samo kada vi ne znate ko ste kao reprezentacija. Kada nemate jasan plan, jasan sastav, jasnu taktiku,
i sve ono što treba da postoji u današnjem fudbalu. Šta se promenilo u odnosu sa Engleskom? Razlika, tada je bilo nekih igrača koji sada nemamo. Nisu sa nama više. Nemamo, tu prvenstveno misli na Tadića, misli na Vanju, misli na Sergeja. Vlahović i Mitrović su takođe prošle godine odsustvovali sa nekoliko utakmica. Filip Kostić se tek sad vratio i ovo je sve njegova krivica. Njegova krivica je zašto ti igrači nisu hteli da igraju, ne žele da igraju, nisu spremni psihički, kako on kaže. Ko je neozbiljno shvatio? Je odgovornost vaša. Ja prihvatam sve kritike. Nećete kritikovati doktora i fizija. Kakav god sastav izveo, ne možete da izvučete živu glavu protiv ovakve ekipe. To je moje mišljenje, to se vidi. Ovo sam već komentarisao pre par minuta i mislim da nema potrebe nešto dodati. Da tebi selektor Srbije, mi nismo fudbalska velesila, ali mi smo veoma respektabilna i fudbalska nacija. Šta god me misli, rezultata nema toliko, ali ekipe, učešće, talenat koji pravimo, izvozimo decenijama unazad, mi smo fudbalska nacija. I mi smo veoma dobar fudbalski tim. Postoji razlog zašto smo uvek uglavnom u drugom šeširu, uglavnom drugi u grupama, umemo da iznenadimo u kvalifikacijama te favorite, igramo prvenstva i tako dalje. Da ovo kaže selektor Srbije je sramotno. Postavio sam pitanje selektoru Tuhelu, da li je bio iznenađen koje da su analizirale Ligu nacije i taj meč sa Španijom? Da li ste vi se tom utakmicom vodili i šta je pošlo po zlu? Da krenete preofanzivno protiv ovake ekipe, to je bilo jako suludo jer nemate s čim da zapretite. S druge strane, nije ga iznenadilo. Šta bi ga iznenadilo? Oni imaju strahovitu brzinu po krilima, imaju fantastičnog napadača koji sa lakoćom prima loptu, odigrava, razigrava. Ima sredinu terena koja je pokretljiva, protok lopte je fantastičan, treba da parirate takvoj igri. U toj varijanti, hajde da budemo kompaktni, da čekamo neku šansu, jer u živoj igri ne možete da parirate. To je tako. Brzina je na njihovoj strani, dribling, sve ono što fudbal pruža, oni vam daju da to vidite. Ovo je sve tačno i opet dolazimo do tog ili dela. Niko nije pomenuo da mi protiv Engleske trebamo da igramo preofanzivno i ja verujem da bi bilo kritika da smo se pozicionirali predefanzivno, ali bi to opet imalo više smisla. Mi sada nismo bili ni preofanzivni, ni predefanzivni, nismo bili ništa. I zato se dešavala ta ispadanja defanzive, zato se dešavala loša postavljanja i praćenja tokom prekida, samim time i 3 gola iz prekida. Zato i neke nepromišljene odluke, kao što je start Nikola Milenković, koji po meni nije bio za crveni karton i Englezi su sami rekli i njihovi mediji i drugi da nije bio crveni karton, ali okej. Penal na kraju, mislim čemu taj start? Gubiš 4-0, koga je briga više? Tako da sve ovo što je Pixi naveo sam vam rekao i ja pre utakmice. I može da vam kaže bilo ko iole prati fudbal. Zašto Tuhel nije bio iznenađen, a po meni je trebao da bude iznenađen i zašto mi nismo trebali da se vodimo tom utakmicom sa Španijom, je zato što je sam Tuhel najavio, a to sam vam i ja govorio u prethodnim klipovima, da će promeniti pristup igre od utakmice u Beogradu. Dakle, da će igrati mnogo direktnije, da će preskakati sredinu terena, da će gađati visoko Kejna, da će pretiti iz prekida, sve ono što se desilo i praktično sve ono kako su dali, kako su postizali pogodke. Dragan Stojković se na to nije adaptirao. Dragan Stojković izveo jedan praktično sastav i formaciju i tim kao da igra protiv Španije 2024. I to je naravno bila kobna greška. Jer niti su okolnosti iste, niti su timovi isti, a eto znali smo da će njihov pristup biti drugačiji. I tu se završava svaka priča. Posle Austrije i opstanka u A diviziji Lige nacija rekli ste da zaslužujemo da budemo u top ešalonu fudbala, sada kažete da ne. Ovo sam ga ja pitao takođe i morao sam da mu odgovorim, tako kažem. Nisam hteo da ga pustim da ode bez da mu opostavim. Tada smo eliminisali Švajcarsku u Ligi nacija. Onda smo u tom baražu uspeli da izbacimo Austriju. Rekao sam da zaslužujemo nakon tog rezultata. Ako se sećate, ja sam isto rekao na pitanje nekog vaše kolege, iskreno sam rekao da mi pripadamo B diviziji. Rezultati su nas demantovali. To je realna jedna slika, drugo mesto u grupi ostaje cilj i da se pokuša da se dođe do tog baraža i da tako odemo na svetsko prvenstvo. Ovde opet vidimo, i ja sam više puta naglasio da je Dragan Stojković jedna hodajuća kontradikcija. Da ne reaguje, ne govori smisleno, nego se vodi mozgom običnog navijača. Dakle, kada nešto valja, onda smo top, zaslužujemo, ložimo se na pobjede protiv Portugala, idemo daleko na svetskom prvenstvu. Kada gubimo,
ili ne ostvarujemo rezultate, onda smo najgori. Onda treba da sagledamo realnost i slične stvari. Dokle god se ne budemo našli na nekoj sredini, dakle, stani, jesmo ostvarili, ajde da pogledamo realno, ili nismo ostvarili, da li je ovo sad realno, da li treba malo bolje da se analizira, šta treba da se promeni, ajde probat ćemo ovo, neće nam nikad biti bolje u fudbalu. Primili smo 2 ili 3 gola iz prekida, da li treba pratiti pažnju na to? To je problem. Igra me nije iznenadila. Ovo me brine, ovi prekidi. Radili smo na tome, uradili smo sve što treba. Ne kažem da ih nisu zaslužili, ali naša reakcija mora biti daleko bolje u tim momentima. To je stvar koncentracije, pozicije, stava, milion nekih stvari. Moramo da poradimo na tome. To je nešto što ne bi smelo i trebalo da se dešava. Samo ću jedan kratak komentar dati na ovo, a to je da u najavi utakmice, to jest na konferenciji pre utakmice sa Engleskom, Dragan Stojković i Milenković su rekli da neće raditi man markaciju, to jest neće pratiti Kejna, i u 33. minutu smo vidjeli epilog toga. Dakle, sam kapiten Engleske i njihov najbolji napadač ostaje na ulazu u kazneni prostor, lagano, komotno, neometano se šeta do te lopte i postiže prvi gol. Druga 2 gola iz prekida takođe ne bih komentarisao zato što isto dešavanje. Loša anticipacija, loš proračun naše defanzive, nije se pravilo ofsajd zamka na vreme, nisu se dobro ispratili protivnički igrači, sve u svemu veoma loše. Mi da smo normalna fudbalska reprezentacija, normalan fudbalski tim, kao što primećujete da sve više klubova i timova ima u svetu, mi bi imali i trenera, to je čoveka samo za prekide. Dakle, samo za prekide. I za napad i za branjenje. Dakle, kako da izvedemo te prekide, da postignemo gol, da maksimizujemo svoje šanse, tako i kako da sprečimo, odnosno minimizujemo šanse protivnika. Niste odgovorili na pitanje da li ćete podneti ostavku. Rekli ste da imaju pravo navijači na svoje mišljenje. Baš si raspoložen po pitanju ostavke. Rekao sam i ponovit ću. Ljudi imaju pravo na nezadovoljstvo da ga iskažu, ali isto tako mi nismo izgubili od Letonije, Andore ili ne znam koga. Izgubili smo od super fudbalske sile. Ako vam to nije jasno, je to jasno ili nije? Nismo izgubili neke ekipe koje u našem rangu ili neke ispod našeg nivoa, pa da kažemo da je ovo katastrofa. Budimo realni. Ako možemo, ako ne, onda nikom ništa. Ljudi imaju pravo da iskažu nezadovoljstvo, naravno da sam čuo. U ove 4 godine je toliko toga dobrog napravljeno i da jedan poraz ili jedna utakmica protiv ovakve super sile ne može to da poništi. Ako mislite da smo fudbalsko čudo i da treba da pobedimo Englesku, onda okej, dovedite nekog ko može. Ja bih vrlo rado, ali se ne pitam nažalost ništa, da smo fudbalsko čudo naravno nismo, ali da trebamo i da se nadamo da pobedimo Englesku, da treba da možemo da pobedimo, trebamo, mislim to je i sam Stojković rekao, to si i sam selektor rekao u uvodu ove utakmice, pa se posle vadio šta treba da kažem, da treba da izgubimo, pa na osnovu ovoga što pričaš, dakle ponovo kažem, hodajuća kontradikcija. Na osnovu ovoga što pričaš, trebao si da kažeš mi ne očekujemo ništa, izaćemo na teren, pokušat ćemo i to je to. Ovo što sam čitao, to je zaista tako i rekao. Ako ne verujete, pogledajte konferenciju gde je on na pitanje kolege, koga ja dobro poznajem i mnogo cenim, jedan od najboljih naših novinara, Branko Spasojević iz Sport kluba, rekao, to je odgovorio, baš si raspoložen po pitanju ostavke. Tako. On se kafanski ponaša. On kafanski odgovara, to sam rekao i u uvodu. To kogod je pratio konferencije mogao da vidi. Zato smo u Albaniji imali situaciju sa kolegom Uštevićem sa Telegrafa, koji ga pitao da li je spreman da nakon lošeg rezultata u Albaniji, potencijalnog lošeg rezultata, jer je to bilo pre početka utakmice, da li je spreman možda na otkaz, na vesti o otkazu. On je pred 100 ljudi u Tirani, pred toliko Albanaca, njihovih medija, njega pitao, ne sa strane odvojio, nego direktno u mikrofon, da li si ti normalan? Je li to ponašanje jednog selektora? Onda ste imali one instance, mislim da je bilo protiv Austrije, u martu, gde je odgovorio i taj klip je postao mim, pa ga ljudi danas seku i dele po društvenim mrežama. Ono u fazonu, parafrazirat ću jer ne mogu da citiram, majstore, ako ne razumeš moj sastav ili moj tim, ti si glup. Opet otvoreno, na konferenciji, to se prenosi na televiziji, to se posle objavljuje po YouTube-u, društvenim mrežama. Ne sa strane, lično 1 na 1. Jel tako stvarno selektor treba da se ponaša? Pa ja mislim da ne treba. Pogotovo kad nema nekog velikog pokrića iza sebe. Da je on nama doneo titulu svetskog prvaka, pa druže, evo ti, pišaj nam u usta svima. Izvinjam se, ali stvarno, rekao sam vam, ovo će biti najiskreniji možda video koji sam ikad odradio. Bez bilo kakvih
velikih katova, rezova, čega god, edita. Ako si osvojio, ako si nas doveo do polufinala negde, šta ja znam, ako smo pobeđivali Francusku, Englesku, Španiju kod kuće u gostima sa po 3-4-5-0, pa onda možeš tako da se ponaša. Mada ni tada ne bi trebao. Ali ajde. Ovako, sramota. Morate da hrabrite igrače, da dižete moral. Na šta bi ličilo da kažem igračima da primamo 2-3 gola, ne više. Ja to neću raditi. Jedan poraz možda i bolje da se desi, da se probudimo. Jedan poraz od 5-0 može nekada da nauči nekim stvarima. Eto, bolje je nego 5 puta od po 1-0 izgubiti. Da li se plašite otkaza? Pitajte te ljude. Nisam pričao sa njima, nemam ideju, ne znam šta bih rekao. Njih zovite, pitajte nikakav problem. Ako je to rešenje za naš fudbal, da ćemo sutra biti čudo, nikakav problem. Opet, mi nećemo biti čudo, vrlo verovatno nikada, jer prosto sve smo manji i manji kao zemlja i kao nacija. Nemamo resurse, verovatno nikada nećemo imati resurse, infrastrukturu kao najveće fudbalske nacije sveta, Engleska, Francuska, Španija, ko zna Amerika u budućnosti. Ali da ovo treba da bude neka realnost. Ja sam govorio i posle Eura i posle Liga nacija i svega. Ako jedna Gruzija koja se prvi put u istoriji svoje plasirala na evropsko prvenstvo i mogla da prođe dalje u konkurenciji sa Portugalom i Turskom i Češkom, koje su dve fenomenalne reprezentacije. Portugal je naravno priča za sebe u toj grupi. Ako su oni mogli, zašto mi ne možemo? Ako je Slovačka mogla da prolazi, ako je Slovenija iz naše grupe, preko nas praktično direktno, da smo mi pobedili tu utakmicu, mi bi išli dalje. Ako je Slovenija, koja je manja fudbalska nacija, manja zemlja, sve manje, ima mnogo slabiji tim, mnogo lošiji igrači nego mi. Ako su oni mogli da prođu, koji je naš izgovor? Želim da neko od vas to obrazloži, jer sam 1000 komentara pročitao na konto toga. Mi smo nerealni, mi hoćemo budemo svetski prvaci, polufinala da igramo ovo. To se naravno svi ložimo, svi to želimo. Realnost je druga. Ali realnost Srbije nije da bude nivo Albanije i ovo. Realnost Srbije je da igra svako prvenstvo, i evropsko i svetsko, i da igra A diviziju Lige nacija. I da prolazi redovno. Ne mora redovno. Desi se nekada, evo, Italija se nije plasirala. Englezi nisu 2014. prošli, Španci ispalio, ali dešava se. To je izuzeće, to nije pravilo. To je izuzetak, pardon. Kod nas je pravilo da ne uradimo ništa. Kod nas je postalo pravilo samo plasman. A ako je to pravilo, onda, druže, nama ne treba selektor koji će ovako kao prvo da se ponaša, koji će da igra ovakav fudbal u 2025. godini i koji će najbitnije da toliku platu ima od naših para. Dakle, od mojih para. Ja radim, imam posao, plus otvorio sam skoro svoju firmu. Dakle, ja plaćam 2 put porez. Prvo, firma u kojoj radim plaća porez i doprinose za mene, tamo, a onda ja plaćam na svoju firmu. Znači ja duplo plaćam Dragana Stojkovića. I ono što sam rekao na početku, koga briga, ko si ti, ja sam Marko Milenković, imam ovaj kanal i plaćam ga duplo. I mogu da kažem šta god hoću. Kome se ne sviđa, boli me uvo. Dočekana je selekcija ovacijama, a vi zvižducima. Krenuli smo iz Tirane, imali smo 7 bodova iz 3 utakmice. Doček sa zvižducima, jedna grupacija sa strane. Čuo sam, ja sam se pitao kome zvižde. Pretpostavljam da mene zvižde, a sad koji su to razlozi, nemam pojma. Imamo 7 bodova na tabeli, dobre šanse da dođemo do našeg cilja. Ko zna šta je sve to? Gledam da ne komentarišem i dam svoj maksimum, da budemo uspešni, da reprezentacija bude na nivou. Da, čoveče, zviždeti prvenstveno iz fudbalskih razloga, dakle rezultata, odnosno manjka rezultata i igre samog tima, zviždeti zbog tvog ponašanja i ophođenja, što sam više puta obrazložio u ovom mom monologu, i ultimativno naravno zviždeti zbog van fudbalskih razloga. Neću sad da o njima govorim ovde. Ko misli da ne govorim zato što se plašim, opet, nek misli ko šta hoće. Ja sam 1000 puta na ovom kanalu, kroz klipove, kroz streamove, kroz šta god, pričao o tome. O čoveku, o ljudima, o svemu. Ne želim više o tome. Ne želim. Ne mogu ništa u ovom trenutku da promenim. Ne želim da se bavim tim.
želim da mi posao bude striktno fudbal. Ali da, i zbog toga su ti zviždali. Odlazak sa stadiona, ali ne zbog rezultata. Dobro je da ceo stadion nije izašao kući posle 5-0, a ne 4-0. Ne znam, niti bi komentarisao jer živimo u ambijentu koji je turbulent. Ne bih se bavio tim. Ovo je naravno na konto onog što se desilo na tribinama, to je dešavalo, gde smo videli i na zapadu i na istoku. Ja sam to tek kasnije primetio, jer gledao sam da se fokusiram na utakmicu, da bolje analiziram, da bolje vidim, primetim neki detalj. Međutim, to je bilo toliko očigledno, a i kolege, pogotovo moj drug Ivan sa Sportske.net mi je pomenuo da se jasno vidi kako na istoku ima, ne znam, 200-300 ljudi obučenih u crno, što znamo da su batinaši vlasti i da su dovedeni tu da izazovu halabuku, tuču, neko sranje da naprave. Što se na kraju i desilo. Moj drug David Pavlović, koga verovatno i znate, on je komentator na Areni u Bosni, došao je sa svojim zetom i sestrićem i bio bukvalno iza njih. Bio bukvalno iza njih gde mi je poslao video kako su u jednom trenutku u drugom poluvremenu, kad se i napravila ta halabuka, taj haos tamo, kad ste mogli da vidite i onu rupu u jednom sektoru istočne tribine, gde su oni krenuli na njih. Krenuli na njega srećom, pa su Zet i njegov sestrić par minuta ranije izašli napolje, jer su se plašili toga. On je ostao i zamalo da dobije batine zbog čega. To je realnost naše fudbalske reprezentacije, našeg fudbala, našeg društva i naše države. Da jedna šačica bedna dođe i izazove takav haos. Dakle, da ljudi posle, ne znam nijakoliko godina, mislim da od 2000, kad je bilo? Poslednji put mislim da smo sa Portugalcima napunili Marakanu. Da su nas tad dobili 4-2, da je to bilo u kvalifikacijama za Euro 2020, to je 21. Gde je bilo više od 40.000 ljudi. Da su ljudi došli sa porodicama, deca, žene, devojke, znači nisu bili ono huligani, muškarci, klinci, šta ja znam. Došli da gledaju svoju reprezentaciju, došli da gledaju i englesku, naravno, što je normalno. To se dešava i u mnogo većim zemljama. Dakle, i u Engleskoj će veliki broj navijača doći da gleda Španiju ili Brazil, ne striktno njihovu reprezentaciju, a kamoli kod nas. Kamoli ako uzmemo u kontekst sve što se dešava godinama, a posebno sada. On nije hteo to da komentariš, čak nije ni primetio. Thomas Tuchel i portparol engleske reprezentacije su primetili, ali nisu hteli da komentarišu. I odbili su da pričaju o nekom rasizmu, o nekom nepoštovanju, o nekoj diskriminaciji. Naravno da nam je mnogo teško pao ovaj poraz. Prihvatam sve kritike, naravno. Ako treba neko da kritikujete, kritikujte mene. Momci su dali sve što su mogli, njima je potrebna podrška. Da podignu glave posle ovoga. Verujem da će doći do toga i da će u oktobru biti i druga, mnogo bolja Srbija kada budu došle utakmice koje odlučuju poziciju na tabeli. Puno su dali za svoj tim, mene kritikujte, sve prihvatam i razumem i nezadovoljstvo ljudi prihvatam. Imaju pravo da ga iskažu. Izgubili smo od super fudbalske sile koja je to pokazala večeras. Kritikujemo ga, kritikujemo te i to mesecima, godinama, ali ti izgleda te kritike ne shvatiš. Uđe na jedno uvo, izađe na drugo, što bi se reklo. Kada je cela fudbalska javnost protiv vas, kada je skoro cela nacija nakon debakla utorak se podigla, kad kažem podigla, mislim barem komentarišući protiv tebe, kao što sam već rekao, tvoja moralna obaveza je da uslišiš njihove želje. Jer ako mene neće par miliona ljudi, par stotina hiljada ljudi, znači da nešto ne valja kako ja radim. Znači da nisam dobar, znači da oni hoće bolje. Ali ne, on nikada neće dati otkaz, zato što nikada i nigde neće imati priliku da se ovoliko bahati, da se ovako ponaša, a da za to ponašanje nema nikakvih posledica. I ono još bitnije, što verujte mi, iako je prvi deo bitan, jer on je veliki egoista, mnogo mu je bitnije ovaj drugi deo, a to je novac. On nikada nigde, pogotovo posle ovoga, neće dobiti novac koji dobije od Fudbalskog saveza Srbije. Pustite one priče i novinarske patke i vesti režimskih medija koji ga tako s vremena na vreme malo spase ili pokušaju da ga spase, plasiranjem neke informacije da ga neki tamo Saudici, Katarci, Turci, Kinezi, koga god hoće za 10 miliona. Ja sećam, prošle godine sam odradio video, 10 miliona se pominjao.
Hoće da da 10 miliona Draganu Stojkoviću. A to se radi da bi se izvala reakcija kao, čekaj, možda nećemo naći boljeg, Pixi uradio ovo, daj zaboravimo sve, koga ćemo sada, ko posle njega, vidiš ovi ga cene, stranci uvek cene naše, mi ne znamo da cenimo naše. Ne, to su najobičnije laži. Njega niko neće hteti posle ovoga. I on, kao što sam rekao, nikada neće imati ovoliko novca i nikada neće imati ovoliko slobode da ne mora da odgovara za svoje neuspehe i da može da se ponaša ovako. Jer vi ste me, par vas me prethodnih godinu dana prozivala, da kažem u komentarima, kako pljujem ovako na YouTube-u, a ne sam da odem tamo da pitam. Kao prvo, evo videli ste da smem da odgovorim, da pitam. Druga stvar je, da li ste vi svesni u kakvom medijskom okruženju funkcioniše sportska Srbija? Gde su vama naši klubovi, reprezentacija ne toliko, ali to je isključivo zato što je Miki Vuković, Milan Vuković, naš portparol, jedan super tip i čak nam je lično rekao da on se nikada ne bi usudio lično da ne odobri nekom akreditaciju ili intervju ili nešto tako, zbog toga što on kritikuje selektora Saveza i slično. To je retkost. I veliki broj novinara, uključujući i mene, a kažem, to se dešava televizijama, novinama našim velikim medijima. Ja sam niko i ništa. Ja sam sportski video novinar, ajde da kažemo tako. Ja sam YouTuber. Ne, ja sam neki kažu influencer, što ne volim da čujem, ali nažalost izgleda da je to tako. Dakle, ja sam niko i ništa u tom svetu. Mene Milan može ovako da odbije. Ovako. A ja sam rekao i zarekao se da bi i vama prvenstveno plasirao bolji sadržaj, da bi pravio bolji sadržaj, ja ne želim da rizikujem te veze, konekcije, akreditacije, jer kao prvo mnogo je lepo kada upoznate te ljude, kada steknete kontakte, kada lakše dobijate i saznajete informacije, kada idete na utakmice, kada intervjušete igrače, kada putujete sa reprezentacijom i slično. Imate pristup igračima, selektoru, novinarima, kome god. Snimate treninge, utakmice i ostalo. I samim time ja vama mogu bolji proizvod da serviram. Što ultimativno ja želim i zbog sebe, a i zbog vas. Dakle, ja svoj novac koji zaradim, koji uštedim, trošim da bi ovo pravio. Da bi kupio opremu, da odem na gostovanje sa reprezentacijom. Niko me ne plaća za to. Niko mi ne donira za to. Sve sam radim. I ja ne želim to da rizikujem da bi ja zbog par vas, zbog lajkova na društvenim mrežama, ispao nekom mudo. Šta, treba dođem sad Pixiju i kažem, ti treba daš otkaz, zato što si uradio to i to. Šta ću ja postignem tim? Ništa. Neću više dobiti pristup, izgubit ću veze, kontakte i sve na čemu sam radio 2 godine. Zašto? Da bi par vas anonimusa reklo bravo Mare. Ja ne dobijem ništa od toga, ja ne živim od toga. Da ti ljudi koji to traže i hoće, da vi meni ili nekom drugome uplaćujete, dajete, plaćate, kupujete, pa da razumem. Pa kao, ovi ljudi mi daju mesečno 500 evra, kao imam odgovornosti prema njima. Ne dajete mi ništa. I vi možete ovako da, čim se ne slažete sa mnom, čim se ne složite sa mnom u vezi nečega, da blokirate ovaj kanal, da ne gledate više, da šta god. A ja rizikujem i sebe prvenstveno i sve što sam izgradio i što želim da izgradim zbog čega. Tako da to nećete čuti. A i drugi razlog zašto neki drugi iskusniji novinari, koji verovatno šta god da kažu pitaju, i dalje bi imali pristup svemu ovome što sam naveo, ljudi prosto ne žele više. Znači izgubili su svaku nadu, izgubili su svaku želju. Koja je poent? Evo, naveo sam vam kolegu, druga, Branka Spasojević sa Sport kluba. Gde on u poslednjih godinu i po dana stalno pita Stojkovića i rekao sam jedan od naših najboljih novinara i već 10-15 godina prati reprezentaciju iz Srbije. On uvek dobije isti odgovor. On uvek dobije ovako bezobrazan odgovor, kao što sam rekao. Koja je poenta onda? Znači novinari, reći ću vam kako to izgleda, dođemo na konferenciju posle i pitamo prosta pitanja, neko postavi, to moram malo sebe da istaknem, uglavnom neko pitanje o taktici, postavci, zamislima, šta ja znam, ali uglavnom su to neka najobičnija pitanja koja može da razume svaki navijač ili
neko ko prati reprezentaciju samo kad, kao što sam rekao, igramo utakmice, ko može da razume? Jer zalazeći dublje u ovom trenutku nema poentu. Možeš samo da se iznerviraš, da izgubiš živce, da se posvađaš i ne daj Bože da se desi ono što sam vam rekao. A to niko ne želi. Ili da vas selektor, kao što je Uštevića sa Telegrafa u Albaniji, doveo u takvu situaciju da se mi blamiramo, da ga lično sramoti uživo na konferenciji pred par stotina ljudi u toj sali. I naših ljudi i njih. To je bilo sve od mene za danas. Nadam se da vam se ovaj video dopao. Iskreno se nadam. Ukoliko jeste, lajkujte, zapratite i uključite notifikacionu zvonu kako ne bi propuštali novi video sadržaj za više informacija i komentara u vezi fudbalske reprezentacije Srbije. Vi, vaše mišljenje u vezi svega ovoga, Pixija, reprezentacije, konferencije, svega što sam ja rekao, molim vas ostavite u komentarima ispod. Dakle, zaista, to govorim stalno, ali večeras želim da započnemo jednu ozbiljnu diskusiju. Želim da vas iskreno čujem šta vi mislite o svemu ovome i o meni i da li razumete sve što sam obrazložio, da li razumete moj stav i moje gledište, kako bi nastavili dalje. Takođe, možete me zapratiti na Twitteru. Znate, rekao sam vam više puta da aktivirao sam se mnogo više tamo nego što je to bilo u prošlosti. Gledat ću da ne propustim ni jednu utakmicu, ni jedan detalj, ni jednu važnu vest vezanu za reprezentaciju i naše reprezentativce, pogotovo kad igraju i u klupskom fudbalu, na klupskom nivou. Tako da ako vas zanima ima neko kraće, ali češće mišljenje, kliknite to follow dugme. A isto ću vas zamoliti da uradite na TikTok platformi ako volite kraći video sadržaj. Tamo već imate, a i imat ćete dosta ekskluzivnog sadržaja kreiranog samo za tu platformu. Instagram, kao što znate, još uvek trenutno nije aktivan, ali bi trebalo da bude uskoro, najverovatnije od nove godine. To je to od mene za danas. Sutra će biti video ponovo o Pixiju, ali će biti dosta kraći i gledat ću da gađam dosta više u meso, a tema će biti da li zaslužuje da bude i dalje selektor reprezentacije. Pa ćemo se više baviti njegovim uspesima ili neuspesima, to jest rezultatima, ne toliko njegovom pričom, konferencijama i demagogijom. Veliki pozdrav svima!